Nije, ne mogu ja da stavim svoju bolu na papir. Nisam Adele. Rekla, ja ovako, jao, pa kaže, jao, znaš kako što je profesor rekao, ja ono, jao. Zašto se kaže, ja sam dobila! Ćao, dobrodošli na naš kanal Marija Kristina TD. Ćao svima i od mene. Ako ste kliknuli, iako je ovaj naslov, da se izvinimo napred što ovo nije proleće. Ovo je neprolećni naslov. Proleće, sve je okej, okay, ali hteli smo da pričamo o nekim životnim razočaranjima koje su nas naučile mnogo stvari u životu. Što ne znači da mi nismo srećne i ispunjene, ali svako od nas ima, znači sad ću pogrešiti, razočaranja u životu. Pa ih imamo i mi i danas ćemo pričati o tome, a mi onda snimamo neprolećne videe, a ja volim da gledam prolećne videe, a nije mi dala da snimam prolećne videe. Pa ne znam šta bih rekla za prolećni video. Evo šta bi ti rekla prolećni video. Pošto ja ne volim proleće. A ja volim proleće, ja nemam problem s prolećem, nego imam problem da se sad nešto kao je spektakularno što je proleće. Pošto volim zimu. Jeste, priroda se budi, fenomenalno. I šta se još budi? Mogu da izrecitam jedno. Peremo zavese. Da sve lepo miriše na čisto. Imala sam jedan period u životu koji me je... Nije me pročistio, nego mi je otvorio oči kako sve to stvari funkcioniše, pa sam ja mislila da danas o tome pričamo, jer jeste razočaranje su grozne, loše se osjećati sve to, ali neko ko vas nauči, pokupite se i nastavite. Da, naučite lekcije životne. E dobro, kad smo kod razočaranja, moje prvo razočaranje je bilo uži izbor na FDU sa mojih 18 godina. Ušla sam u uži izbor glume, ja došla iz Zaječara i pojma nemam. Pričale smo o tome, o tom spremanju za prijemni, ja sam došla, niti sam bila u dramskoj sekciji, niti sam nešto radila, ja nemam pojma ni da li sam talentovana, ovi kažu da jesam iz Zaječara, ovi iz Zaječara kažu da jesam. Imala sam ovi u Beogradu kažu da nisam. Ovi kažu da jesam jer sam ušla u uži izbor. Ali ljudi, za mene je to bilo, ja sam toliko bila preplašena, niti znam ko su ti profesori, mislim znam, zato što sam bila u užem izboru jednog od najpoznatijeg profesora. Kog? Pa Bajčetić. Ja, da jesu. Sa klasom Katarina Radivojević, Boba Mićalović. Ste iste godine probala ti u Novom Sadu? Ne, sledeće godine u Novom Sadu je drugi uži izbor. I sad, to je sa mnom bilo. Tako je. I sad je to neka potvrda da ste vi talentovani kad vi od 500 uđete u 20. Ali dalje, ja sam toliko bila očajna na tim vežbama jer sam bila toliko preplašena, toliko sam imala tremu odjednom, naravno nisam prošla. Profesor je tada rekao, ti si mi bila prva ispod crte, iako to ne postoji na FDU, možda se bolje osjećam ili ne znam zašto je to rekao, ali moje, posle tog uspeha od užeg izbora... A to je klasa Katarina Radivojević? Katarina Radivojević, Boba Mićalović, ko je još na toj klasi? Vla Luka. Samo zvezda, on, da? Marija Vicković, ne znam. Ne mogu da se setim, Zorana Bećić, nije ni bitno. Dakle, ja se nisam izborila da... Ana Franić, tako je. Od Aljoše Vučković je čeka. Leana Vučković, tako je. Znači, nisam se izborila da uđem na tu klasu, to je bilo moje... Koliko sam u momentu osjećala taj neki uspeh, toliko sam se kao uplašila i ustuknula. I pustila druge napred. I to je prosto bilo to. Pao sam. Ti se razočarala u sebe? Ne, ja sam bila preplašena, ja sam znala da ja neću proći. Razočarana sam bila što nisam primljena, ali znaš kad nekako shvataš da gubiš trku jer nemaš dovoljno snage, jer nemaš pojma u što si ušao, ali moje razočaranje je... Dobro, bila ti opasna konkurencija, Marija Vicković je bila deo, pošto smo zajedno bile u francuskoj sekciji, to je ona u Podgorici, ja u Novom Sadu i mi smo se nalazili, sretali, tako smo se Marija Vicković upoznali na frankofonim festivalima po Evropi. I obe smo glumile na francuskom, tako da je ona imala iskustvo. Svi su imali iskustvo. Katarina je bila ovde u dramskom studiju, jedino Boba nije imala iskustvo, ona je došla iz Leskovca, ja sam došla iz Zaječara. Ali njen tata je glumac. Tako je, njen tata je glumac. Tako da, da, ako hoćete se baviti glumom, ja predlažem bar godinu dana, treba svima ono neko otvaranje. Ali Kristo, ti možeš da pričaš da si iz Novog Sada, gde ljudi u Zaječaru da se otvore? Ne, ne mislim ništa loše, nego... Zar nema svako neko pozorište
nekog glumca koji možeš da radi s tobom jedan na jedan. Pa radi, tako je radila sa mnom. Mislim, čekaj, pa nije samo, nije samo kao u Novom Sadu i Beogradu da se kao nešto kulturno da, dešava. Da, ovi iz Beograda su ovde imali taj daleko, na daleko poznati studio glume. Pa dobro, ali Marija Vicković iz Podgorice, šta ona treba da kaže? Ne znam, ja samo kažem kako sam ja iskustvo imala. Pa sigurno ima neki glumac gde god daste koji može s vama da radi jedan na jedan, kakav god je glumac, sigurno ima iskustvo, bar u tom što ja zovem otvaranje, jer smo svi stegnuti i introvertni, uglavnom to je normalno, jer ja mislim da nije normalno da imaš potrebu da budeš ekstrovertan, treba malo da ti klikne, da ti klikne nešto u glavi, tako da predlažem, ako stvarno želite da se bavite glumom ili bilo kojim javnim poslom, da odete na nekoliko časova iz tog, da kažemo, javnog nastupa, ne mora biti gluma, tako. Prosto samo da vas... da otvori tu čakru za mogućnost stajanja pred masom, jer stvarno nije jednostavno. Mislim, to nije jednostavno. Nije. Ja, na primjer, meni je lakše da se bavim glumom nego da se bavim voditeljskim poslom, jer ti u glumi si neko. Neko drugi, da. Neko drugi i ti se kriješ iza tog lika i tu su i ostali neki što glume, jedino ajde kao monodrami, to je baš... Monodrami je drama. I tu su i ostali neki što glume. Nešto neki tu što glume, pa ste svi zajedno, imate tu neku frku, a kad si voditelj, ti si sam ti si i... Ti govoriš u svoje ime ili ispred neke kompanije ili ispred ne znam neke emisije ili šta god, ti si i to je to. I zato su zato ima tek nekoliko glumaca koji su dobri voditelji, svi drugi imaju popriličan stres kad treba da se obrate u svoje ime. Da, tako da je meni voditeljski posao mnogo teže, moram priznati, bilo mi je baš strašno, imala sam ogromnu frku, jer ovako kao ja sam tu neka, ne znam, princesa. Lejla i Lejla nešto mlati, a vamo sam ja, hajde ima šta ćeš da kažeš, znači onda svi te gledaju, pa kao ako pogrešiš ti, ono, pogrešila sam, ono, meni je čak jednom sam pala u nesvesno otvaranje neke fabrike, ono, to bili su moji početci, a tad još nisam bila voditeljka. Tad si bila glumica. I da se nadovežem ovo za presiju koja se stvara kada želiš na fakultet, kad sam bila na kraju, ajde, jedan uži izbor, drugi uži izbor, da smo se nas dve upoznali, odem na BK akademiju, da sam imala fenomenalne profesore, da se razumemo u akademiji, ne mislim neko ludilo, moji profesori su bili ludilo. I na prvom času, profesorka Anita Mančić ovako, kao ja mislim sad će nešto me pohvali, ovako, ti Marijana i ti Marija, i sad kao dramska pauza, da manje jedete, da smršate. Prvi čas glume. Neću sad nešto da joj odgovorim. Ne, nemoj. Divna profesorka, fenomenalna, ona je posle zauzela mesto profesora kod kog sam bila u užem izboru na PDU. Tako da, moje frustracije koje gledate danas su počele tu negde. Tako da to mi je bilo razočaranje. Ono, početno... To baš nije okej. Da, ali oni su mislili da imali su tu neku filozofiju, ako te više spuštaju na zemlju, da ćeš ti biti bolje. Ali eto, to je bilo moje... A ja kad sam jednom strašno smršala, onda je bilo, a bože, na šta ličiš, ko skeleci, mislim. A pa im to su mi pričali, nije to, ali to mi je kao okej, s tim se nosim. Tako da ne kažem, ajde, kasnije razočarenja, castingsi, ono kao uvek budeš ti još jedna, pa prođe ta još jedna, to su neka razočarenja koja... Ja sam kraljica užih izbora. Ne, ja sam kraljica. Ja nijedan nisam dobila. Ja jedino gde sam pobedila je ovo na RTS-u. A to je najveće. Pobedila jer je bilo stvarno takmičarskog tipa. Išla u WC dok se snimalo ili ne? I to mi je bila najveća pobeda nad samom sobom, jer stvarno sam 9 meseci je trajalo to. I snimalo se i to je prva i jedina audicija na kojoj sam ja prošla i pobedila. Ja sebe zovem kraljica užih izbora za reklame, za... Dobro, ne računam sad predstave kad se naplati, pa... Pa kao uvek nekoj drugoj daju veću ulogu. Pa nisam imala ja taj problem. Ja u manjem pozorištu ti znaš ko će šta da igra. Mislim, ja znam sigurno neću igrati neku... seljanku, jer mi ne daju seljanke, ja sam uvijek neka gospođica. Otmenost, što bi rekao. Mislim, a naravno da je uvijek bolja ova druga uloga, jer ti kad si pričao o tome princeza i gospođica, mislim, ja tu kao stojiš i kao izgledaš, mislim. Jel, kako si se nekad nosila sa tim, a kako sad, ako si u užem izboru za neki posao pa te ne uzmu, jer za mene je to niz razočaranja, zašto me nisu uzeli, da li nisam dovoljno dobra, možda sam mogla da uradim drugačije ili...
ne znam šta, a sad sam u fazonu, ok, ovaj drugi mi je odgovarao. Ja sam bila u fazonu, nisam dovoljno lepa. Zato nisam prošla. Pa da, svako svoj kompleks, valjda. Jer sam znala, mislim, ja imam, iako pričali smo o svojim kompleksima, ali moji kompleksi nisu bili vezani za to šta ja mogu. Jer sam mnogo radila na sebi, mnogo sam učila, stvarno sam ono štreberski tip i stvarno kad me nešto zanima, baš i vežbam i sve hoću, ja sam sve, pa to je ono, šta će biti, ako operišeš nož, šta će biti izgovor za neuspeh. To vam je moja suština, to što mi je mama rekla, pa svi ste se smijeli, ali je to moja suština, jer ja sam svoj nos okrivljavala za svaku neuspelu audiciju. Da, uvek ja sam gadna, ja sam ružna, ja nemam problem sa svojim telom, ja, mislim, nemam problem, ljudi ni sad snose, gotovo je, znači pomirila sam se sa sobom, super mi je, strava mi je, ali mislim sad, ja sam još imala, da, razdvojene zube, koji su se tek kad su sumnjaci krenuli da mi niču gornji, su se spojili, a i dan danas ovdje imam mali razmak, i moj tata ima isto razmak, kako se to zove stručno? Ne, nisam nosila, ne, nisam nosila protezu, izbačena mi gornja vilica, i oni su se spojili u mojoj 27. godini, baš kad sam se prijavila na to za RTS. Zahvaljujući doma si pobedila. Ne znam, ali bili su mi razvojeni, evo ovdje imam malo još. Ove, a ja imam preklopljeno, jedan preko drugog. Pa ja imam dobro, ali ne, ja ne pričam sad o vilicama, to smo već pričali. Stomatološki vidovi. Ali sam krivila nos i zube, onda stavljala kao, znači ono kad si mali pa hlep, pa žvaku, kao, kako bi izgledalo, mi se lepo da stavim protezu, jel, da, ali ne, nisam htjela da nosim. Tako da sam ja uvek to krivila. Da, lažem, ja na akademiji sam primljena iz prve. Na akademiji sam primljena iz prve. Znači nisi imala to razočaranje. Da, ali nisam dobijala uloge na audiciju. Ja nikad ništa nisam dobila na audicijama. Mislim, dobila sam neke, ali nevažne. Ove sve važne koje sam mislila ja da ću mi promijeniti život, finansijsku situaciju i tako to, nisam dobila. I vremenom sam naučila da prosto iskuliram. Ima bitnijih stvari u životu. Neko dobije sve, nismo svi isti. Neko, mi ne dobijemo neko sve. Neko mora da se trudi, neko ne mora da se trudi. Da, prosto, da. Ja moram mnogo da radim za nešto. Prosto sam takva, ne znam kako ti. Moram mnogo da se trudim. Isto. Moram mnogo da radim na sebi. Moram sve o tome da znam. Moram, prosto sam se tako rodila. Neko ne mora. Mislim, i to je super, nismo svi isti. Nisu nam svima iste zvezde. I to je jedno od, da kažem uslovno, razočaranje koje naučite u životu, a to je da prosto nemamo svi isti put, nismo svi za sve, neko ima neku energiju koju vi nemate, ali naučite da živite sami sa sobom i što se bolje osjećate u svojoj koži i što više sebe volite, verujte mi, tako vam se više putevi i otvaraju i stvari namještaju. Mislim, sad ja zaista verujem u tu neku energiju koju nosiš sa sobom. Nažalost, sigurno, nažalost to sve naučite kad malo omatorite. Ja bih voljela da sam to znala sa 22, 3, 4, 5, ali nisam, život bi mi bio mnogo lakši i vjerovatno bi se lepše osjećala, mislim, plakala sam ja svaki put, ono. Ja se sjećam, mamu, kad sam nazvala za RTS i rekla, mama, ušla sam u prvih 100, ona mi je rekla, ne mogu više, te tvoje audicije, nikad nisam ništa dobijela, javi se kad pobediš. To mi je rekla, ispustila slušalicu. Ja rekao, što ima šanse da pobedim, jel, to sam mislila. Ali dobro. Mislim, naučiš da sebe voliš, to je cela poenta svih razočaranja. A sad u životu svi imamo razočaranje i to je normalno. Moje sledeće razočaranje u životu, sledeće, ima milion nekih sitnih i rekli smo da o tim najvećima nećemo da pričamo, jeste kad sam ostala trudna. Mene su, pričale smo o tome, mene je 90% prijateljica napustilo. Dakle, možda sam bila dosadna, možda, ali ako nekog volite, ako ste bliski, prosto prođete sa nekim i taj stadijum. Dakle, napustile su me prijateljice koje imaju veliku decu i napustile su me prijateljice koje nemaju decu. To meni je jako čudno. Mnogo i dalje, čudno. Svaki put se čudim. Kako da, to mogu? Nevjerovatno li istinito i pre neki dan sam se setila. Ja sam za kup... Jesi ti njih zvala? Jesam. Pa pričala sam ti o tome, one meni, ja pozovem, pa šta ima novo s novim momkom, ja raskinuli smo i onda ja tako sat vremena slušam o raskidu bez jednog pitanja, a kako si ti? A ja, na primjer, 9. mjeseca, znači to je toliko išlo, onda sam sa ovom drugom, s mojom kumom, izlazila u grad, pa ne pričam o deci, onda sam shvatila, čak i kad su mi se deca rodila, da moja venčana kuma nijednom nije došla da ih vidi.
ok, postoji neki tradicionalni kao sled, ali neko ko vas voli, ko je srećen zbog vas, trebalo bi makar da, ok, ne da mi babysituje svaki dan, ali kao da ih vidi jednom u nekoliko mjeseci. I kada sam joj rekla, ali ti nisi došla ni jednom da vidiš da ja živim i nisi došla ni jednom da vidiš moju decu, za razliku od mene koja izlazim s tobom, idem na piće, kafu i pričam o nekim tvojim stvarima, ali ona je meni rekla, ja ne podnosim ni svog bratanca, kamoli da gledam još i tvoju decu. Tu se naše kumstvo završilo. Prijateljstvo, kumstvo... Neko ovo gora nego ja. Prosno. Ne ljutim se. Samo smo se razišle. Krivo mi je... Tako da kažem. Pa vidi, krivo mi je što sam ja mislila da sam tu negde za nju i još više mi je krivo što je na mojoj svadbi sedela na počasnom mestu, a nije je bilo briga. Tako da... Ali onda... Upravo, ovaj video postoji da kažemo da se nekako izdignemo, šta naučimo iz razočaranja. Krivo mi je zbog slika sa svadbe, gde je na svima ona, ali s druge strane, onda shvatim... Gde znam zbog toga krivo? Pa čoveče, onda me pitaju... Ko moja mama očuka? Pa brate, pitaju me kao... Ej, mama, ko je ovo? To nam je kuma. Ko je kuma? Kako se zove? Nemamo pojma ko je ona. Super, mama je pogrešila, mama je kreten. Eto, to je to. Ali je bilo razočaranje. Baš sam bila ogorčena jedno godinu dana, sigurno, posle toga. Ja se nisam mnogo razočaravala u prijatelje. Verovatno, mislim, možda oni u mene jesu. To sad ne znam, jer mislim, sa nekima se više i ne čujem. Možda je, sigurno jesu. Ali meni je to toliko nikada... bolelo. Prosto, vi znate da sam ja ono na rez. I ako se jednom posvađamo, ja više nikad ne mogu da uspostavim komunikaciju kao pre. Ali ja sam mislila da se ti posvađaš i da posle pričaš kao da ništa nije bilo. Ne, posvađam, odnosno da možeš da se posvađaš i da se pomiriš. Ne, ako se jako posvađam, i to je taj nekome strašno razočaran, neću sad primere, mnogi od njih su poznati, ako me jako razoče, ja mogu da nastavim komunikaciju, ali aha, više nikada ne mogu da se družim, ne mogu da budem prijatelj. Ja mogu da odem na dečji rođendan, mogu jednom u godinu, dve, da ne znam, ali ne idem na kafu više. Ne znam da li me razumeš, ne mogu da sebe prezupčim, ne mogu se pravim. Ali to znači da ste se posvađali, a da niste raspravili, je li tako? Ne, raspravio, sve je raspravljeno. Sve je raspravljeno i bilo jako strašno. Mislim, sada je konkretno taj jedan primer. Bilo je jako ružno, bilo je jako strašno i skoro se nešto desilo, isto je jako strašno, jako me razočaralo. I ja prosto završim, nema više, javim se kad se vidim, nema, ali više nema intimiziranja. Prosto sam razočarana i neću više da imam blizak kontakt, ali to ne znači, mislim da sam već u godinama da kao ne javljam se na ulici. Prosto, okej, da znaš samo da nisi tu. Meni je bilo, imala sam, mislim, nećemo ove strašne, baš strašne stvari koje se svima dešavaju u životu, nećemo mračimo. Imala sam taj jedan loš period na akademiji, mi smo već snimali ovaj video, sad ja kao da ponovo pričam, nije uspeo bio. A kao sećaš se šta si pričala? Sećam se, znam da me to baš bolalo i tad sam shvatila kako svet funkcioniše i možda će ovo nekom biti korisno. Ja sam došla na prvu godinu i stvarno sam bila najspremnija, bila sam prva devojka na listi jer sam mnogo radila, naravno, znate, mnogo sam radila svaki dan. Sve je znala o tome. I ta prva godina je prošla odlično jer sam ja stvarno sve te stvari već radila kod Plenđe. Na drugoj godini sam ja shvatila, ja nisam od onih ljudi što se ulizuju, ucuruju što ja kažem, ja te ljude prezirem, pošto meni, ja što mislim o vama, vama je jasno što ja mislim o vama i kako se prema vama osjećam. Prosto takva sam, ne mogu da, ti znaš, ja ne mogu se iskontroliš. Ne možda se iskoliramo. Ne mogu, ne, dan danas nisam naučila, prosto mi je takva priroda, evo i sinoć ona zna, ne mogu. Ja kažem, Kristine, iskoliraj, ne mogu. Ne mogu, znam da mi pristojnost nalaže da budem normalna, ali ja onda okrenem glavu. Ne mogu, ne, ljude koje ne cenim, ne mogu. I ja se prosto ne ulizujem, nikad se nisam ulizivala. Ulizujem se prirodno kad mi se neko mnogo dopada i kad želim da sam u njegovoj blizini. To se zove oduševljenje, nije uživanje. Ulizivanje je kad se nekom... Ali profesorima i to mi je nešto, mrzela sam te ucure što ja zovem. I jedno u drugoj godini sada kreću oni, pošto smo imali, bila dupla klasa, 17 nas je bilo, shvatim ja da ja od svih, na primjer, ne dobijem
ne znam, ulogu kod tih naših reditelja, nego dobijem dve neke sporedne, a manje talentovani dobiju glavne ulogu. Ja kao, šta je? Shvatim ja. Mislim, šta sam shvatila, ali bila sam poprično ljudi u depresiji, drugu i treću godinu na akademiji. Svi u depresiji. Da morate da se družite, da morate provodite vreme sa rediteljima, kako god, sad je ovo bilo na akademiji, ja vam sad pričam generalno u glumi i drugim poslovima. I u drugim poslovima, da. Da morate stvarate kontakte, da morate nekad sedite s ljudima s kojima vam se ne sedi, da nije sve ono kao ja ti kažem, ja ti si meni grozan, pa kao ti ja sarađujemo, naravno da ovaj više neće u životu te vidi, meni su tu bile nezvadljive stvari. Kao, šta sad da kao šta on ima problem da zna da se o meni ne dopada, ali kao posao radimo normalno, ne radimo posao, uzet će uvek nekog manje talentovanog s kim je super nego vas, to su bila, mislim sad mi je smiješno dok ovo izgovaram, verujte mi, ali u tom momentu meni nije bilo jasno, kao šta sad on, kakve veze ima što se mi ne družimo i ne gotivimo, valjda sam ja najbolja za tu ulogu, mislim pričam o studentskim stvarima. Ne, nisi najbolja, izvini, devojko, zato što si najbolje ko ja kažem, da. Ne družiš se sa mnom, ne piješ sa mnom kafu, ne pitaš me kako sam i prosto čovjek će da uzme nekog bliskog sebi. Koga pita kako je. Tako je, i ja sam, mene to ljudi toliko frustriralo da sam ja upala u totalnu, ne kliničku depresiju, izvinjam se, ne znam kako drugačije, totalni bedak. Toliko da sam krenula da izbegavam da idem na časove, to je toliko bilo ulizivanje. Ja razumem ljudi iz unutrašnjosti koji su došli tu i ljudi, roditelji im plaćaju stan ili plaćaju sami od studentske stipendije i koji grizu i oni stvaraju kontakt. Meni to bilo grozno, ja nisam mogla se snađem jer sam ja tu kod kuće, konforno mi je, sve imam. Nema to veze, izvini, sa provincijom. Pa ne znam, ja mislim nisam da... nisam ulizivala na klasi, uvek sam bila onako, uvek mi je tu, dok sam ne znam, ja sam mislila da oni grizu, da to profesore kako ste vi rekli, ja ovako, jao, to kaže, jao, baš kako što je profesor rekao, ja ono, jao, i profesor je naravno krenuo da primećuje da se ja ne ulizujem, meni je bilo prosto strašno da moj profesor koji je takva faca u tom rediteljskom smislu, to i očekuje od nas. Meni je to bilo, on možda uživa da se ulizuju. Pa če, pa kako ne jer shvata je tako inteligentan čovjek koji govori svahili, koji je napisao ne znam koliko knjiga, može da voli da mu neko liže dupe. Meni je to najveće razočaranje u ovom životu. Ali možda posle iskreni, toga razumeš da život nije fair i da mi uz oca. Da li mi veruješ? Znači ja to nisam mogla, evo sad sam se iznervirala. Dotle, onda je on naravno primetio da ja se ne ulizujem, da ja ne stvaram kontakte. Da imaš onaj pogled. Da imam pogled, verovatno kao volim te, kao da ne mogu. Da je on krenuo mene da optužuje za sve što se loše događalo na klasi, u učionici, ispred učionice. I ja sam kriva za pepeljaru ispred učionice. I ja sam kriva što je neko napisao, čas je otkazala uprava prihoda, pritom taj dan, na primjer, nisam ni bila na akademiji. I ja sam kriva što je, ne znam, ovo, ja sam... On je tebe gledao kao buntovnika, u stvari. Da, ja sam ispala buntovnik, sam ja bila, one kad oni krenu, vjerojatno, ono... ne znam, razumem, nisam mogla da verujem. A jesi bila s nekim dobra na klasi? Ja sam bila dobra s ljudima svojim, mislim, sa svojim ljudima sa klase, ali imala sam, naravno, mislim, mi smo bili okej klasa, ali to ulizivanje njihovo ja nisam mogla da podnesem, stvarno nisam. Ja sam shvatila da tada, jedva sam se izvukla iz toga na akademiji, on i ja smo, mislim, on je morao meni da da prosto 10 iz glume, mislim, ne mislim ja da sam hiper talentovana, nisam, ali sam mnogo radila i bila mi je odlična i ta monodrama, prosto nije mogo ništa da mi, razumete u tom smislu, kad mnogo radite i kad ste vredni, to, u tom smislu nije mogo ništa mi kaže, ali me nije voleo jer sam ja bila ono u fazonu, profesore, tad nismo koristili da ste realni, ali da sam tad znala to, rekla bi da ste realni, da dozvoljavate da ovi ljudi vam vire iz guzice. Stvarno ne podnosim to. Ali to je na svakoj klasi. I to je za mene. To je svuda. I onda ti shvatiš da ti... Da, ali na teži način shvatiš da su kontakti sve. Da su kontakti bukvalno sve. I trebalo je meni još 10 godina da je shvatim da... Prosto održavanje kontakata u tom poslovnom smislu, mislim, imate možda i ovdje i kod nas, to je profesija, da se vi čovjek koji spaja, ne znam kako se to zove. Imate toliko kontakata da uzimate procenat od toga da spojite čoveka koji ima lokomotivu i čoveka koji ima... Hoće da kupi lokomotivu. Koji hoće da kupi lokomotivu i treba ima prugu bez... Bukvalno.
to je profesija, mada mi je trebalo mnogo da stvarim, jer prosto moji roditelji su pogrešili u tom smislu da kao, dalje možda to bio taj period, kao iskrenost je, a da je budala strelac iskrenost, iskrenost je najvažnija. Ja vas nikad nisam lagao, ja vas nikad nisam lagala, samo govorite istinu i svi će vas ceniti, oće, Đoku će me ceniti, znači, izvinjam se na rečniku, znači, ne morate biti iskreni i zadržite većinu stvari za sebe i sami govorite o četiri zida. I eto, to je u stvari, moje... budite ljubazni i skupljajte kontakte. To je poenta naše priče. Da, nemojte biti ja. Ali radila si na sebi i sad si ljubazna. Pa vidi, i dalje sam ljubazna sa onima sa kojima želim da budem ljubazna, a vešto izbjegavam one sa kojima bih u slučaju kontakta bila neljubazna. Eto, naučila sam to da iznivelišem. Eto. Jo, Bože, dobro. Lepo smo se ispričali. Nije, nadam se da nije bilo jako crno i strašno. Pa, nadam se da ste izvukli neku pouku, ja sam imala još jedno razočarenje, odnosno... Lepše zvuči razočaranje. Ali jeste lepše zvuči razočaranje. Što bi moja goca rekla, ti sve što misliš da leti, sve što leti misliš da se jede. Znate da ima... Šta znači, to je baš prije neki dan razmišljala. Da sve o čemu pomisliš, misliš da je to tako. Kao sve što leti, misliš da se jede. Idem sad da uzmem ovog mog. O, majko moja. Zašto se... Ima izraz. Dobiti korpu. Zanima zašto dobiti se kaže korpu. Dobiti korpu. Čekaj, a evo može zove mlađe. Dobiti korpu se kaže 2-4-2. Ajde, da pročitaš. Čitam malo šipku. Ja volim tu knjigu. Znate, vrijeme je vezda s družem, druž uredniče. A pa se predugo je ovo. Aha, reč korpa poreklom iz nemačkog jezika. U značenju odbijen upotrebljava se kod Nemaca, odakle su je preneli naši đaci i studenti još u prošlom veku. Znači nije korpa, nego... U nemačkom jeziku odista postoji izraz dobiti korpu sa značenjem biti odbijen. Znači nemačkog je porekla. Ako dobijete korpu, znači to je... Hvala šika. Prošlog veka, pretpostavljam da je to iz 19. jer ovo iz... Ovo je iz Bola. Ajde ti pričaj. Dakle, ja sam... Došli iz porodice da je kao standardna srpska porodica, ali mama i tata je bilo momenata kad se prosto nisu najbolje slagali, nisu nešto pokazivali neke emocije pred nama. Ja sam uvijek bila u fazonu, ja kad nađem ljubav svog života, ja ću kao, meni će sve značiti, meni deca nikada neće spavati u krevetu, ja ću uvijek biti imati tu romantičnu ljubav, sve super. Evo da nađem sebe posle... 12 godina veze gde smo mi prvenstveno mama i tata, dakle, to nema veze s ljubavlju, sad sam shvatila. Nije razočaranje, razočarenje, ali shvatite da vi iz te romantične ljubavi prerastete u nešto drugo i sve što sam se zaklinjala da nikad neću biti i da ću ja biti potpuno drugačija, sve u stvari, ima je goca jedan izraz, ali ne želim da ga kažem. Pa reci ga pusti, pa vulgaran je. Pa naravno da je vulgaran kad je ona car. Došla sam na... Znaš? Ne znam. A o Bože, što je volio ovo. Pa jeste. Jezus, lip. Pa jeste. Goca, ona vas cenzuriš. Ja moram, pa ne mogu. Tako da... Sve ono što me nerviralo pa pričaju baba i mama je doći ćete, vidjet ćeš kako će biti, ja polako saznajem da se to tako dešava baš kako su one rekle i ja sam malo razočarana, s druge strane postoji ta druga strana mog života gde sam mama i gde sam kao dobila nešto što mi ispunjava najviše na svetu, ali kao malo sam zapostavila tu romantičnu ljubav, što ne znači da na tome neću raditi, obaveštavaću vas. Znači sad je takva situacija da bukvalno to što sam mislila da će biti jeste za ceo život, ali u drugom obliku. Dok ti imaš realnije objašnjenje ovoga o čemu ja pričam, a to je da se ljubav menja i raste. I postaje drugačija. Ja sam naišla na neki video, ne znam gde više, i stalno se pitam, Bože, kako ne osjećam ono ko pre... Pa to! Ono kao, ja, kad mi se grči stomak, kad me budi bol, kad me... Pa ga ljubim 150 puta. I naiđem na taj video i shvatim, kao stalno se preispitujem, da li ja njega kao dovoljno volim. Dakle, ja to stvarno volim jer ja nemam to više, ja. Kočenje! Da, i čovjek priča kao, kad znate da volite, mislim, ne znači da je ono pravo, ali meni se svidelo, naravno. A to je ono što sam već pričala pre možda godinu dana u nekom od videa,
kaže, ako smo ga pustili. Moment kad vi nekoga volite je mir. Potpuno mir. A šta je dopre mir? Toga? Ja nikad nisam imala ovaj mir. Ovo emotivno neću da se ureknem. Stvarno osjećam od kad sam ga upoznala mir, ne grickam nokte, ljudi, ja sam grickala za noktice ovako skroz, ono, nema te krv mi je šiklja, ovako sam držala ruke, od te neke nervoze kako ja nisam ostvarena, nema, niko me ne voli, to, mislim, svi imamo valjda te neke dubioze. Ja sam potpuno mirna. I sutra, ja mislim, i da me prevari, ja bi bila okej, okay, povređena, ali bi rekla, čovječ, ti si čovjek u životu, nek si se proveo. Malo bi ga zlostavljala, ali ove, pošto, da, ovo predavanje NLP gde sam bila, on čovjek kaže, čovjek ako ne može da zadovolji svoje potrebe u braku, on traži nekog drugog da ih zadovolji, ili tako, ove, su mi valjda kao prirodno. Majke mi, baš mislim da je ljubav, u stvari, taj neki mir, nemam tu, nemam nikakve tenzije. Mislim, znači, da malo to iznervira, naravno, pođapamo se normalno, provodimo vreme, nerviraju mi psi i mačka, mi iznervira i dete najmanje, ali to je valjda normalno, ali da ne mislite da je sad stalno sve kao okej, okay, cveće, drveće, nije, naravno. Ali to znači to je i da su se i moji voleli, vole se i dan danas, oni se sad svađaju kao tineđeri. Pa vidi, ti nema za olovku bi se vezao potpuno... za 5 godina, ne za živog čovjeka. Da, mislim, da, to je meni bilo, se vežeš, a to je meni pa bilo, kako da se oni baciš. Ne ljube, kako ovo, kako ovo. Pa ne, ljubim znaš, se. E, ali vidi, baba i deda se poljubili, bili Đure i Rose kod njih i baba i deda se poljubili u usta i ovi počeli da vrište, ljube se, ljube se, sad imaju forum ti ne ideš. Bilo grozno kad se moji ljube, bilo mi onako... A meni je uvek bilo, a kako sam nikad ne ljubav poljubac na venčanju, ništa od vrata, ne, nisam to, on je tate zažvalavio, Jesus, tata! Je ti to bilo razočaranje? Verovatno. Znate se to zvalo, u naše vrijeme se to zvalo, hoćeš da se žvalavimo. Ele, koga zanima ova... Pa da, hoćeš da pođemo pa se žvalavim. Šta ti je to? Ne, ti ja se ne ljubi ako... Knjiga je Milan Šipka, mi smo jedno vrijeme delili u tebe slagalici. Čekaj, ali realno ali da kažeš hoćeš da se žvalavimo i onda reklamiraš knjigu. Evo, zašto se kaže hoćeš da se žvalavim? Zašto se kaže popularna lingvistika, Milan Šipka izdao Prometej, Novi Sad. Ćao!